roditelji, učenici, uvaženi nastavnici i ostali zaposleni u našoj školi. Dobar dan i dobro nam došli. Ja sam Vanja. Moje ime je Ksenija. Naša škola danas proslavlja 42. rođendan. Od tada pa do današnjih dana škola je preživela niz promena. Počeli smo sa radom davne 1986. godine kao isturedno odeljenje Tehničkog školskog centra iz Rume. Kao samostalna srednja škola postojimo od 1987. kada se gasi program zajedničkog srednjeg vaspitanja i obrazovanja. Ponećemo tada ime palog borca i heroja narodno-oslobodilačke borbe u Drugom svetskom ratu Milenka Berkić-Kneža. Iste godine upisujemo prvu generaciju učenika u mašinsku prirodno-matematičku struku. Tri godine kasnije postaćemo škola za obrazovanje učenika isključivo iz područja rada mašinstva i obrade metala. U narednim godinama u školi su stasavale i generacije trgovaca, ekonomskih, a docnije i turističkih tehničara. U proteklim godinama škola je iznedrila 42 generacije učenika. Mnogi od njih su danas uspešni u svojim profesijama, a pre svega, uvereni smo, dobri i kvalitetni ljudi. I tako je školski život tekao, razdragano i slobodno. Ljubavi i prijateljstva su se rađala, smijala se i pevala. Pala bi po koja suza zbog dobijene jedinice ili neuzvraćene ljubavi. Istini za volju, mnogo više onih dragih, lepih uspomena. Kažu, one se duže pamte. Naravno, i naši dragi profesori činili su taj život bogatijim i lepšim. Sa nekima se još uvek družimo i od njih učimo, sa nekima, nažalost ne, ali nosimo sećanje i veliku zahvalnost u našim srcima. Zato molim da jedan aplauz posvetimo svim nekadašnjim nastavnicima i radnicima naše škole. Sada, dragi gosti. A sada će vas pozdraviti naš uvaženi direktor Danilo Tepša. Dragi učenici, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i da se zahvalim što ste odvojili vreme da zajedno obeležimo Dan tehničke škole Milenko Berkić-Kneža u Pećincima. Istorija naše škole duga je punih 42 godine i zato vreme škole je često bila pred raznim iskušenjima, ali uvek uspevala da opstane. Ponekad da se čak i izdigne kao Feniks iz pepela. Najveće zasluge za to pripadaju svakako čoveku koji je bezmalo tri decenije uspešno vodio našu školu. Reč je svakako o legendarnom direktoru, gospodinu Branislavu Zlatoviću. Naš Bane nam je zadao veoma težak zadatak, a to je da očuvamo ono što je on godinama stvarao i gradio. Prvi u Srbiji u našu školu uveo sistem dualnog obrazovanja na koji smo izuzetno ponosni. Posle njega moja uvažena koleginica Spomenka Rakić prepoznajući značaj dualnog obrazovanja stavlja školu u službu privrednog razvoja opštine trasirajući tako put kojim treba da se krećemo u budućnosti. Sada kad analiziramo trenutnu situaciju u kojoj se nalazi naša škola, možemo zaključiti da zadatak koji nam je stari direktor postavio jeste težak, ali nije i neizvodiv. Mi dakle imamo jasno definisan put kojim treba da se krećemo, a na tom putu imamo mnoštvo prijatelja i saradnika. Tu prvenstveno mislim na organe lokalne samouprave, na čelu sa gospodinom Željkom Trbovićem i gospođom Dubravkom Kovačević Subotički. Oni pokazuju veliko razumevanje i uz njihovu pomoć ni najveći problemi nisu rešili. Zatim veliku podršku i pomoć imamo od privrednih subjekata koji bukvalno predstavljaju vetar u leđa našoj školi. Tu u ovoj našoj priči o dualnom obrazovanju već duži niz godina su sa nama
kompanije Bosch, Luki Komerc, Agena, Đurđević, Termomont, a svakodnevno proširujemo saradnju i upoznajemo nove dobre ljude koji rade u raznim kompanijama, kao što su Klemo Liftovi, Tehnogama, Aviplast, Best Balkans Machinery itd. Imajući u vidu sve ovo, kao i činjenicu da me moje uvažene kolege nastavnice svakodnevno prijatno iznenađuju svojim profesionalnim pristupom i svojom posvećenošću ovom izuzetno odgovornom poslu, mogu da konstatujem da naša škola ima izuzetno svetlu budućnost i da ćemo je svi mi zajedno uskoro svrstati u red najboljih srednjih škola u okruženju. Ponosan sam što sam na čelu škole u kojoj sam se i sam školovao. Ponosim se i mojim uvaženim kolegama, nastavnim i nenastavnim osobljem tehničke škole Milenko Verić Neša. Ponosan sam na ovu divnu decu koja su me oduševila svojim talentom i spremnošću da pored svojih svakodnevnih školskih obaveza doprinesu održavanju ovog značajnog datuma za našu školu. Oni će nam danas pokazati da oni nisu samo budući ekonomisti, majstori i trgovci, već da su i dobri pevači, glumci, recitatori i igrači. Naši učenici će u okviru priredbe odglumiti i delove iz filma Lajanjene zvezde, da je u jednom delu učenik koga zovu filozof kaže nastavniku fizičkog vaspitanja da je njegova disciplina trčanje u širinu. Sa ovom porukom bih ja i zaključio ovo moje obraćanje. Dakle, deco moje draga, trčite u širinu, oslobodite svoje talente, tako ćete biti srećniji i zadovoljniji sobom. A usrećite se tako i vama, dragi ljude. Pozivam vas da uživate u priredbi koju su osmislili i organizovali zajedno nastavnici i učenici naše škole. Hvala na pažnji i svako dobro. A sada pogledajmo kako naša škola danas izgleda. I završio sam drugu godinu obrazovnog profila industrijski mehaničar. Sada sam obradio jednu površinu na prizmi koja je prikazana na slici. Pa na praksi je mnogo zanimljivije zato što se više raznih stvari se menja. A u školi stalno radimo na jednoj mašini, ceo dan radimo na jednoj, pa na drugi dan radimo na drugoj mašini i tako se menja. A na praksi radimo stalno drugačije. Stalno menjamo poslove, uradimo jedan posao pa idemo na drugi posao. Živić, druga godina profila električar. Mere električar sam upisala zato što zbog stipendije koja nam je organizovana, jer to je jako privlačno, i prakse koja se odvija u kompaniji. Da ja završim svoj smer, ja ću znati da povežem neke instalacije, da radim po šemama instalacije, da jednostavno sve što se tiče električnih uređaja ili instalacije mogu da primenim i kod kuće i u praksi ili bilo gde.
Laj i učenik sam treće godine smera financijski administrator. U okviru tog smera imamo jedan predmet koji se zove financijsko-računovodstvena obuka. I prošle godine smo osnovali virtualno privredno društvo Zvezdas d.o. Ove godine smo podeljeni u četiri službe. To su opšti pravni i kadrovski poslovi, prodajna služba, nabavna služba i knjigovodstvena služba. Ja sam šef opštih pravnih i kadrovskih poslova. I na današnji dan smo radili obračun PDV-a, popunjavali poresku prijavu i popunili obračun zarada radnika za mesec septembar i kada smo to završili, poslali smo knjigovodstvenoj službi na knjiženje. Sve što čovjek radi i u što ulaže ljubav, volju i želju jeste umetnost, jer umetnost nije ništa drugo nego rad prožet ljubavi. Taj rad može biti najprostiji, ali i onaj najviši. Najbitnije je to da je to nekakav rad koji menja svet na bolje. Umetnost vuče društvo napred, umetnost zbližava ljude. Umetnost je stvaranje. Umetnost je delo koje svaki čovjek ostavi za sebe, na ovaj ili na onaj način, a da kad nije svesan šta je uradio. U nastavku pogledajte prigodan program koji su za vas pripremili učenici naše škole. Neka naredni minuti proteknu u znaku večite teme ljubavi, uprobajte sa nama u taj svet i uživajte. Poslušajmo pesmu Pjevat ćemo šta nam srce zna, koju izvodi Jovana Lovrić, brati Aleksandar Čavić. Sestrice, pesmo za vas.
ljudskom telu stvarali lepotom prvih lasta i pupoljaka na granama drveća i razvije se snaga ljubavi celim bićem. Tada ojača reč o čoveku i buja, na buja ko voda živa. Iz čoveka pesma se ori, to ljubav govori. Na viru reči prepreka nema, ljubav čoveku snagu daje i smelost i spretnost rađa. O tome je davno pevala naša nadaleko čuvena Desanka Maksimović. Poslušajmo stihove njene prolećne pesme koje će za vas govoriti Mina Miftari, učenica drugog triodeljenja. Nakon Mine sledi muzička numera u izvođenju Borisa Vlaja na čelu. Uživajte! Večeras, dok posmatram laste i pupoljke rane, kako srce moje polagano raste, ko vidi ko lepe nasmejane dane. Kako s mladim biljem postaje sve veće i lako ko krilo, kako mu celo jedno nebo sreće i pakao bola ne bi dosta bilo. Kako čezna za svim što bi život mogao lepog da mu dade i da mu ničega ne bi bilo mnogo, tako su velike čežnje mu i nade. Osjećam da do sad sve je bilo šala moga srca vrela, da još nikom nisam svoju ljubav dala koliko bih mogla i koliko htela. Da ima u meni cela nježna plima reči narečene, da bih srce mogla poklanjati svima i da opet mnogo ostane ga meni. Mirisna ruža, crni bodljikavi trn. I kad mora u jednu
pisar mu Zoru reče kako ga voli, ona se grohotom nasmeja. A kada jednoga dana neko htede uzbrati belu mirisnu ružu, trn mu ispode ruke. Ništa ne biva i ne prolazi, a da iza sebe ne ostavi trag, pa i ljubav. Ne može se biti ravnodušan prema onome što se nekada tako volelo. Upravo o tome govori pesma nad pesmama, po rastanku, koju će za vas odrecitovati Nikolina Nikolić. Reci mi sad, kada već prošlo je sve, časi bolni i dani dragi, lepi. Kad novi bol se starom bolu sme, od reči tvojih kad duša ne strepi. Reci, da li te je moja tuga bolala nekad, kad sam te mnogo, mnogo bolala. Reci mi sad, kada me ne voliš više, kad ti se prošla i ruga nova sreća, i kad se dani koji nekad biše, duša ti samo kad me vidiš sreća. Reci, da li te je moja radost bolala nekad, kad nisam više tebe volala? Nekad sam bila dobra i mlada, i poverljiva i puna nada, nekada pre. Ti si mi tada reći mogao beskrajno mnogo. O, kako mnogo sa reči dve. Spokojni bili su dani moji, a ti si srcu mi prvi koji beše drag. Pa iza svega što si mi ikada rekao, kad surovo, kad meko, ostao je trag. Sad srce moje bije tiše, već manje volim, a znam više nego pre. Već sad mi ne bi reći mogo onako dosta, onako mnogo sa reči dve. I kad bi danas prišao meni i hteo reći davno rečeni, budi ti draže. U srcu mome šaptao bi neko, da sve što si mi ikada rekao, bila je laž. Koli miluje, milo moj.
sugrađanju naša Anastasija Maksić, a sada sledi sport narodnih igara koje će za vas odigrati učenici naše škole, članovi kulturno-umetničkih društva. A sada će za vas, učenici naše škole, izvesti predstavu pod nazivom Da, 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 smišljenu po ugledu na sceni iz filma Lajanina zvezde. Molimo vas za potpunu tišinu. Uživajte. Veliko postao i malo, sve bilo, a i sve ne smeta. Jedno je svetlično postalo, ono nema da celo da šita. Imam svoju stranu, u beskraju nisam ni se gnezda. Nebu će ugledat po danu, a uveče prolaje jedna zvezda.
Thank you.
Bože! Mislim da si ja, za sport glupo noć! Profesore, ja imam svoju disciplinu, ja trčim u širinu. Umni rad je ništa na stran fizičko. Ali umni rad je fizički ne izdrži. Pa da se vas išao, znaš!
Maša na levoj strani. Da! Da! Jesu! Jesu! Vidio, sudija, pa baci tu, piš taj! Pa, hvala, profesor! Eto, zašto stari kreć nisi gledati? Piš taj? Pa dobro, redaj, poni na času. Profesore, na času nisu Mihajlo Knežević i Danica Janković! Ne, ne. Dobro, kad sam našao vas, ne su i njih. Ode Vakilo aditiva. Dobro to, Vakilo aditiva je po Vakilovoj peti. A odku to Vakilova peta? On zna samo što je Akilova brada. Akilova peta je kada neko ima rava tava. Dobro to, Grniću, a ko je po tebi bio Akil? Pa vidite, profesor, on je bio veliki junak, znate, ima rava tava, zato su ga i oborili, a? A sam u reku, već. Juj, Grniću, ja veću glupost u životu nisam čuo. Ne, ne. Morat će na troj. Dobro, idemo dalje. Ivana Perić. Da, da. Ivana, šta bih ti mogla da nam kažeš o istoriji Starogrška? Starogrška nije bila jedinstvena država i sve sam nizom manje čela polis, najmoći neki polis i gdje spaka je Ivana. Dobro. Bravo, Ivana, odlično te. A, profesore, pa to je moja devojka. Dođe red i na tebe, Stevane Milinkoviću. Da, da. Jeli, Stevane? Da, da. Ti mogao da nam kažeš nešto o istoriji Sparte? Da, da. Sparta je osnovana u... U devetom veku. U devetom veku? Da, da. Tamo nešto Sparta se delilo na... Na... Spartijate, Perijeke i Helos. Spartijate, Perijeke i Helos. Da, da. Sparta je bila čuvena po svom strogom vaspitanju učenika. Strogom vaspitanju učenika. Da, da. Dobro, Stevan, nisi se baš nešto proslavio. Više sam ja pričao o tom nešto ti zapatio. Četvorka, neće. Četvorka, neće. Četvorka! Da, da. Idemo dalje. Milena Az. Da, da. Milena, bi ti mogla da nam kažeš nešto o nama, ovako, istoriji Atene? Nema šanse. Zašto? Pa, znate, profesore, nisam učila. Ko, nisam učila nas dve nedelje da naučila. Ali profesore, to nije dovoljno. Znači, da, Rin je pao za dve nedelje, car je bio za dve nedelje. Profesore, pa, nije dovoljno. Ne možemo, morat ću je raditi. Ne, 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 profesor, ne, kolega si! Profesor, znate, moja tetka Smilja, ona je fascinirana vama. A te da vidite što kuva, pa što čisti, što pere, pa ne znate šta je leć. Profesor, to vam je možda jedina šansa da se oženite. Da, da, da. Znate kako? Ja vama moju teta Smilju, a vi Arsijski jednu bolju. Četvorka! Dobro. Sa ocenjivanjem
fenomena Desanke Maksimović u izvođenju Ksenije Milivojević. Samo kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke, oči meke, sasvim obično. Može mi se učiniti da tonemo zvuke, pa ću ruke svako pružiti. Može mi se učiniti lepo i lako, voleti kratko za jedan dan. Ili mogu kom reći u tom času čudesno sjajno, pradragu mi tajnu, koliko te volim. Ona ostavlja me nikad samu kad neko svira. Činit će mi se neke u šumi, ponovo sve moje suze teku, kroz samo nikle neke časme. Učinit će mi se crn leptir jedan, po teškoj vodi krilom šara, što neka neko reći mi ne sme. Učinit će mi se negdje kroz tamu, neko beva i gorkim cvetom neprobolno rano srca dira. On ostavlja me nikad samu, nikad samu, kad neko svira. Poslušajmo sada pesmu Lutko grupe SARS, koju će izvesti hor naše škole. Thank you.
životna istina je da mladost i iskustvo predstavlja ključ uspeha na svim poljima. Da je to tako, uverit će nas članice školskog benda Katarina, Emilija, Anastasija, Aleksandra i Jovana, koja će zajedno sa našim uvaženim nastavnikom fizičkog vaspitanja, Vladanom Vukovićem, izvesti pesmu Prođe ovaj dan. Nakon toga, band škole će nas zabaviti s letom pesmom. Sve u toke i strede.